Dobar dan, još nezvuka, ja sam Nesuz GT, a danas idemo Brawl Stars. Znači, ne znam Brawl Stars, nova igrica još dostupna nije, ali ako želite mogu snimit live stream kako da skinete Brawl Stars. Recimo. Ok, idit ćemo heist, idit ćemo bulam. Znači da se dobar ono, može da lomi ove stvari. Sada im kaj je mapa sad ovo, wow, brate mi. Možda će prvo da vam pozvam. Bulam. Znači, tako ako počne prije mene da mi zadora, čeo da ja sam gotov. To je to. Gano je ovo. Ovo je sve nekako tu bilo. Ovo je ovo je ubit. Ovo je jako zezno, znači. Imamo jako loš tim jer... Ovo. Ne, znači, ljudi uzimaju ovoga robota. Ovdje, za ovo. Znači, uzimaju njega. Uzmi nikakve male droplje, znači nije to dobro jak je. A što se gleda? Ovo se barem ubijem ovoga. Ovo je epski. Ok, ubije se nije dobro jak je. Ok, ubije se mogu prvo. Jako, jako loše igra. Ovo je vam. Ali što je što... Ok, vidimo da smo maknuli ono. Ovo, idaćemo, idaću iz... Nešto si igra ova. Ne vidite, ja sam za njom level 5 igra i 12 rank, tako da je zlato. Jako dobro igram s njom, mislim sad možda budem loš igra, jer davno nisam igrao. Ono. Ok, imamo ovo je ovdje su ovdje. Znači, sad ljudi nisu dozvali neke long range igrače. Znači, uzme ovo je jedna sada bukvalno jedna kovača. Ali ovaj me sad ubio. Ok. Ok, ovdje ja zastavim. Ubri po njemu. Ubri. Ok, ubijem me sa dva kelta. Jako dobro, znači čovjek je preživao sa dva helpa, majk mu je već. Ok, malo se sada solo. Znači se sva ne zervira, znači čovjek me ubija, znači ono, jedva je živ čovjek. Dva helpa i čovjek tamo dođe i ubije me. A vidio si me, kako si me vidio kroz bunca ništa? Ok, moram priznat da nije baš najbolje, ali mi smo izgubili. Ok, možda sam ja malo krivac jer nekde isto nije za ovaj, tako da. Eto ćemo jedan Brawl Box. Da gledam ovoga. Mogu li njega da pola, mislim, nije baš ono zver što se tiče ove nove mape. Bilo je mnogo bolje da ne treba mapiti, oko ja znam mapu koju ja znam. Ali je to malo, ja sam ga dobio kada je to lako otišla. Kako je nešto kreze ovo, gdje se brusko znači, ima... Ubijete se kao nešto što krenete. Okej, jesam zlaka da sam umu. A da, da je tako kad snimaš, ima.
još ono, ajče, postavi turret i to kampuje, ajče, neki... Ne možeš ništa. Ajče, jedan dobar dobež, ali vratiti, ne možeš ti nju pio. Jeste kaj ne da close range, onda je bolest, kaj ne da close range. Ovo tu da ga sve, još me... Još me ture sve da neki... To sam činiš ti ovaj ture sve, znaš? Brate, koliki damage ti dilaš? Ja sigurno skidao košta s to helpa po jednom udarku. Kako si me vidjela? Okej, ne smiješ prvo. Ok. Ako, trudit ću se da što više uploadujem, posebno ću... Također, recite mi ako želite da makar ja i stream, tako da ja vidim sve da se vraća. Napravio damage, zato je mene, znači, čovjek je odvalio se zemljom. A kako je to? Ništa, ali jedan tu. A, bre, prosto, su nas. Ajde, pa, neću ti dam da je ubiješ. Oh, bitch, umri, oh, fuck, sam ja mrtav, okej. Ok, uspio sam ubit. Oh, pako me sada spasi u život, pako bio je mako, pako. Turret time. Ovo smo i snajpali sada. Evo sam ja gotov. Tako. Ali bukvalno uzmi se taj game i dodali su mi. Ok. Ovo mi se sviđa. Dobra. Kako mi je radio ova ture. Oh, kako su mi dozili? Kako su mi dozili? Mogu da snimam dokad nekoli. Ajde malo solo, pa ćemo da duo.
se ima to treba. Ajmo gledat se ovoga, ajde, dobar. Ako nisu prvi, da imam put. Jer sad ja baš pošla ono odlučno za njega. Oh fuck, provjela sam. Realno možemo da iz peska dođe. Ovaj je to. Eka, ljudi, ću skrisiti se što se govore. Aral. Možeš ti bježat kuk hoćeš? Če si ti? Što si ti trčao gore? Eja ti ljubo. Kako se to vrijeti? Ajde, dođi, bre. Vidjet će mi traja 2 sata u boksu. Ja ću se čekat da se služi ovo. Ah, kako ti je. Hvala sam vam najpred dugo video, to je to, mislim, video je se. Ostavite like i ako želite još slobodno, samo recite